Naša vredna ekipa je negde po kiši, pošto kako kažu, napolju izgleda loše vreme. Pokisli su kao miševi. Da li su pokisli? Dobro jutro. Evo jeste. Dobro jutro, Katarina, gospodine Mariću i svima u studiju, svim našim gledalcima. Kiša nas iznenadila pre nekih 5 minuta u ovom delu grada. Mi se nalazimo na jednoj raskrsnici na Zvezdari, tačnije raskrsnica Mite Ružića, Matice Srpske i Milana Rakića, gde se uvek nešto interesantno dešava. Kao što sam rekao, kiša je ponovo, bar u ovom delu grada, počela pre nekih 5 minuta. Vetra ima, imamo jedan jako tipičan jesenji dan. Gužve ima, nestrpljenja ima. Nekako, svi su nekako na neki način nervozni i bez neke tolerancije, ali dobro, možda jednostavno takav dan koji ni po čemu ne liči na onaj jučerašnji. Što se tiče saobraćaja, nekih bitnijih informacija, možda vozači već znaju da od juče se primenjuje zakon o promeni zimskih pneumatika koji su od juče obavezni na onim delovima, pa da kažem, ne grada, generalno u onim delovima na kolovozima gde se nalazi led, poledica ili sneg, tako da to je jedan bitan detalj. A što se tiče dešavanja u gradu u protekla 24 časa, hitna pomoć ukupno je imala 98 intervencije sa 22 dežurne ekipe plus jedno pedijatrijskom ekipom. Saobraćajne nesreće nisu zabeležene. Zabeležena je jedna manja saobraćajna nesreća gde je jedno lice lakše povređeno koje je zbrinuto ekipom hitne pomoći, a takođe noć je obeležila jedna tuča mladića koji su takođe posle zbrinuti hitnom pomoći. Tako da jedno manje dinamično veče, mi bi želi da se tako i nastavi ili da uopšte nema i nesreća ni intervencija. Maksimalna temperatura danas biće 16 stepeni, ali još jedan mali savjet svim našim sugrađanima da se toplo obuku, ima vetra, kiša će padati do podneva, u svakom slučaju ponesite kišobrane, mada ćete se možda u nekim trenucima i sa tim istim kišobranima i boriti usled jakog vetra. Toliko od nas za sada, mi se javljamo za nekih sat vremena iz Medicinskog fakulteta koji organizuje jednu dobrovoljnu akciju davanja krvi, pa ćemo se malo kasnije uključiti i odatle. Ostanite uz Happy televiziju, slede najvažnije vesti sa našom koleginicom Slađenom Lepičić. Prijetno.